Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite emisiju Oni kažu na regionalnoj televiziji Pirot. Manje od 3 sata ostalo je pred početak predizborne ćutnje u Srbiji i naravno u našem gradu. Dakle, Srbija će 24. aprila, a posle izbora 24. aprila, dobiti novi republički parlament, ali i nove opštinske parlamente s obzirom da su zakazani i lokalni izbori. Iskreno se nadam da je televizija Pirot uspela da u prethodnom periodu da vam prikaže sve stranke i njihove programe. Na samom kraju ove predizborne kampanje odlučili smo da suočimo u našem studiju i kandidate sa prve dve liste na lokalnim izborima. Ja pre svega želim dobrodošlicu u našem studiju gospodinu Vladanu Vasiću, lideru koalicije, koalicija za Pirot, Vladan Vasić liste, i Ljubomiru Stojanoviću, prvom čoveku na listi Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Hvala vam što ste odvojili vreme i za gledalce televizije Pirot u samom finišu ove kampanje. Na samom početku da kažem kako će izgledati večerašnja emisija. Dakle, imamo 15 tema o kojima ćemo razgovarati sa vašim i našim gostima. Svaki od naših gostiju za jednu temu imaće 3 minuta, tu će nam pomoći i ovaj mali peščani sat, čisto da se orijentišemo i da ne bude ni jedan od kandidata favorizovan. Krenut ćemo sa naizmeničnim pitanjima. Prvo će odgovarati gospodin Vasić, potom i gospodin Stojanović, a potom ćemo naizmenično po temama menjati ko će prvi odgovarati. Mislim da ste saglasni što se toga tiče. Dakle, na samom početku zaista želeo bih da vas pitam neko najlogičnije pitanje. Evo, sam finiš kampanje, manje od 3 sata. Kako ste vi zadovoljni, kako je protekla kampanja, kako koalicija za Pirot, tako i ostalih stranaka? Najpre dobroveče. Ja mogu da kažem da sam veoma zadovoljan kampanjom, jer smo vodili kulturnu, dostojanstvenu kampanju, imali smo predivnu završnu konvenciju i svuda gde smo bili, bilo je dosta ljudi. Ljudi nas već proglašavaju za pobednike i zato ne govorimo o izborima 24. nego o tome šta ćemo uraditi u narednom periodu. Za razliku od nas, drugi su vodili prljavu kampanju, doduše ne onoliko prljavu koliko smo se nadali ili očekivali pre izbora, ali dosta prljavu. U tome prednjači raspušteni odbor SNS-a i jedna grupa građana koja ne vredi da se pominje, ona neće preći cenzus. Naše bilborde uništavaju, naše plakate cepaju, organizovali su grupice ljudi koji švrljaju, ali to im ništa ne vredi. Naši objekti koji smo mi sagradili u prethodnom periodu su naš bilbord, naši ljudi koji su na terenu su naš bilbord i odziv građana u mesnim zajednicama, na tribinama, u kućnim savetima su naš bilbord. Ja sam se tim povodom pre nekoliko dana čuo i s Aleksandrom Vučićem. On je jasno rekao da ne stoji iza lokalnog raspuštenog odbora SNS-a, da ne stoji iza njihove prljave kampanje i poručio me da idemo dalje u kampanju. Ja sam njegovo izvinjenje prihvatio jer to nije politika SNS-a, oni na republičkom nivou pričaju svi mrze Vučića, a ovde je njihov glavni program Mrzim Vasića. Udružili su se sa bilo kim, ali ništa im ne vredi. U nedelju će narod prepoznati ko je što radi u prethodnom periodu, ko može da uradi u narednom periodu, da li je nešto zavredilo da se radi i glasa za, i naravno očekujemo sigurnu pobedu 24. Broj 1 je vrlo prosto, birat će ljudi, dakle neće glasati nego će birati, a mi ćemo pobediti. Ok, ostalo nam još malo vremena, ali prepustit ćemo sada i gospodinu Stojanoviću. Koliko ste vi zadovoljni kako je protekla kampanja? Jako sam zadovoljan. Naravno, posle onih početnih nepravilnosti koje su bile i prilikom samog proglašenja liste i na taj način kao što se prikupljali potpisi odlazeće lokalne vlasti, pa su jedni imali privilegiju, drugi nisu, pa neki nisu mogli da daju svoje potpise onako kao što su hteli i kao što je zakon nalagao, ali dobro, eto, to smo prevazišli. Postoje nadležni organi koji će o tome da odlučuju, ja ne želim o tome sada na ovaj način, mi smo već sve preduzeli po tom pitanju. Kasnije su se postavljali i bilbordi na mestima svuda, pa i na javnim površinama, što je sigurno mimo zakona, a i o tome će neki nadležni organi da odlučuju, tako da ne bih sad o tome da se bavim. Ali moram, znači, da odgovorim Supaniku na ove, da nije žalostno, bilo bi smešno zaista. Pre svega, naš odbor je opštinski odbor Srpske napredne stranke u Pirotu koji uživa poverenje gospodina Aleksandra Vučića, što je i dokazano time što je jedan od najboljih mitinga u ovoj predizbornoj kampanji održan u Pirotu, gde je bilo prisutno preko 2800 ljudi.
gde sam zajedno sa Aleksandrom Vučićem posle razgovarao o svemu i tako da ne bih da ulazim u to, u te vaše insinuacije što ste hteli još prošle godine da uđete u Srpsku naprednu stranku, a ja sam bio jedan od onih koji su se zalagali da ipak ne može neko ko je bio član i potpredsjednik URS-a, ipak ne može neko ko je evo juče bio na konvenciji SPS-a u Vranju, pa sad priča i o koaliciji za Pirot, ne znam da ste vašim članovima, kako uopšte imate članstvo, da ste prikazali da ste bili na konvenciji SPS-a u Vranju i zašto ste bili na političkom skupu u Vranju. Ali to je ipak vaš problem i ne znam uopšte da li ta koalicija za Pirot i postoji, s obzirom da nemate ovlašćenje od ostala dva člana osnivača koalicije za Pirot, Momčila Antića i Mile Mitića, ali dobro, stavljamo sve to u stranu, znači, evo, stavili smo u stranu, evo, ja ću da vam dam naš ovaj pamflet, da vidite kako izgleda naša lista, da se upoznate, zaista je vrlo jaka, zaista je sastavljena od fenomenalnih ljudi, od ljudi koji su se ostvarili u svojim strukama. Mi smo rešili da vodimo potpuno drugačiju inovativnu kampanju. Mi smo rešili da uvedemo neke novine u sve to, da ne budemo klasični. Zato smo uveli i onu kampanju, ako znate, podsjetit ću i naše gledalce, da nam mica ne ode. Pa smo onda recimo imali one akcije sa reči na dela da oživimo naša sela, pa smo onda imali u zdravstvu ne bruka, već znanje i struka i tako dalje. Dakle, te naše kampanje, pozitivne kampanje su prenešene i u dnevnim novinama koje su vrlo čitane na nivou čitave Srbije, što mogu gledalci i da se uvere. Dakle, mi smo od samog starta identifikovali probleme građane i uočili smo šta je i kako potrebno uraditi. Ja se izvinjavam, moram da završim samo jednu rečenicu jer sam bio isprovociran time da moram da odgovorim. Izradili smo plan rada za naredne 4 godine, a onda smo konkretna rešenja i projekte predstavili našim sugrađanima, jer kampanja je po definiciji proces približavanja programa biračkom telu. To smo i uradili kroz svakodnevne konferencije za novinare, stalne komunikacije sa rukovodstvom stranke i premijerom Vučićem i, kao što sam rekao, kruna je bila miting održan u hali K. Eto, toliko. Da, evo, krećemo i na drugu temu. Koji su zapravo ključni projekti? Vi ste već naveli neke od akcija koje ste sproveli, ali koji su ključni projekti sa kojima izlazite pred građane Pirota 24. Naši ključni projekti su pre svega podsticanje privrede. Dakle, naša privreda je na kolenima, privreda u Pirotu se oslanja jedino na Tigar Tires, što je jako dobro, da imamo jednog tako veliku firmu u Pirotu, ali to je ipak projekat države i ne možemo mi kao grad da se oslanjamo samo na jednu firmu koja je jaka, koja upošljava određen broj ljudi, ali je puno ljudi nezaposleno, znači naša nezaposlenost je ista kao i pre 12 godina, pri čemu je otišlo 6.000 ljudi za tih 12 godina iz grada, a opet kažem, nezaposlenost je ista ili malo veća, ajde sada ne ulazimo u brojke, negde oko 7.800, što je frapantan podatak. Dalje, znači, povećat ćemo fond za razvoj poljoprivrede, uvećati na 150 miliona, napravit ćemo novu industrijsku zonu, poboljšat ćemo dakle primarnu zdravstvenu zaštitu kroz izgradnju nove zgrade hitne pomoći koja je neophodna, jer znate već u kakvoj je zgradi hitna pomoć trenutno smeštena i kako funkcioniše zapravo služba hitne pomoći. Dalje, nabavit ćemo mobilnu ambulantu, što smo već u pregovorima sa Ministarstvom zdravlja. Što se tiče sekundarne zdravstvene zaštite, nabavit ćemo magnetnu rezonansu za našu bolnicu, što je već, čini mi se, na jednoj konferenciji za novinara u bolnici i proklamovano pre jednu nedelju dana, i mislim da je rečeno da će do kraja godine da to bude nabavljeno, što mi je jako drago, ali eto, znači, ono što planiramo to i ostvarimo. Napravit ćemo dom za stare koji nedostaje Pirotu, formirat ćemo, znači, odmah, to su, da kažem, projekti koji će biti realizovani u toku naredne godine, da se razumemo, ne možemo odmah od ovog leta da računamo da će sve to biti realizovano, ali to su projekti, znači, za narednu godinu, ali ono što može odmah da se realizuje, to je dečiji gradić koji ćemo napraviti na trgu Pirotskog oslobodioca, to je duhovni centar koji ćemo formirati u zgradi nekadašnjeg doma vojske,
To je dečije pozorište koje će već početi sa radom na jesen, jer smo razgovarali sa Igorom Bojovićem, ja sam imao jednu konferenciju za novinare sa njim, znači mi smo već sve to dogovorili i predstave koje će ići i tako dalje, da sad ne ulazimo u suštinu sve problematike. Ono što je jako bitno na samom startu, što neće opštinu koštati ništa, što nije urađeno ranije i što će pokazati da imamo humanu crtu, znači prema našim sugrađanima i pokazati da pre svega poštujemo porodicu kao stub razvoja našeg društva. Dakle, uraditi ćemo socijalne karte. Socijalna karta predstavlja, znači, uvid u stanje svake od našeg domaćinstva, svake od naše porodice. Na to, ja se izvinjam koliko vaše... Malo. A dobro, onda moram da požurim. Dakle, nova socijalna karta. Uradit ćemo reorganizaciju zemljišta kako bismo znali na kojim lokalitetima šta možemo i kakve zasade da podižemo. Zajedno sa Vladom Republike Srbije rešavat ćemo sve to probleme i zato je jako bitno da se uspostavi ista vlast na Republici, tako i na lokalnom nivou. Recimo, razgovarali smo sa investitorima o otvaranju fabrike vode u Gradašnici i potom i zdravstveni centar i tako dalje. Pričamo o tome u sledećoj temi. Dakle, koalicija za Pirot, koje su tu ključni projekti i ključne teme sa kojima izlazite ponovo pred birače? Da, moram da se vratim na izlaganje gospodina Stojanovića. Nije vas dobro pripremio Milo Andrec. Trebali ste još malo da pročitate ili da nešto kažete zaista formalno iz glave. Miting njihov je bio fijasko. Nijedna loša reč o koaliciji za Pirot ili lokalne samouprave nije izrečena, iako su se oni to nadali. Bio je to pravi republički miting sa puno autobusa. Oni su raspušteni 4 godine. Dakle, ne mogu raspušteni da vode grad. Pored toga, centrala SNS-a ih je već otpisala. Nijedan ministar nije došao njima u kampanju. Sjetite se, pre 2 godine. Svake nedelje je bio neki ministar. Nijedna loša reč. Gospodin Stojanović, pitanje je da li je glavni u stranci. Juče me njegov šef zvao da on bude prisutan na ovom duelu. Ovde čeka kandidat koji takođe hoće da bude prisutan na ovom duelu. Dakle, oni prvo mora da se organizuju, da uspostave vertikalu sa strankom, pa da pričaju o vođenju grada. Pored toga nismo predstavili njihov tim. Ko je kandidat za direktora Doma kulture? Ko je kandidat za direktora sportskog centra? Za direktora vodovoda? Nemaju ništa. Imaju ime Vučića, čak ne smiju da stave svoje ime ni na svojoj listi. Što se tiče njihovih projekata duhovni centar, da li se zna ko je duhovni vođa? I što znači taj duhovni centar? Gde ćete da instalirate dečje igralište? Hoćete da prekopate negde Crveni ili Beli trg? Znači, to su zaista neke bezvezne skice za koje oni misle da će ljudi da glasaju. Dakle, mi možemo da pričamo apsolutno o svemu, ali se znaju rezultati ove vlasti. Za ovih 10-12 godina rađeno je mukotrpno i svaki božji dan je rađeno na interesima Pirota. Najveće gradske probleme, infrastrukturalne probleme ovog grada smo rešili, sada idemo u novi razvoj. Asfalt do svake kuće, revitalizacija kalea, izgradnja otvorenog bazena, dečje igralište u svakoj mesnoj zajednici. Setite se, oni sad pričaju o dečjem gradu. A šta su pričali za bazen? Da je kaca za kiseljenje kupusa. Sada pričaju o akvaparku u kupalištu koji je usput kompenzacioni bazen 2, za koji su pre godinu dve dana pričali da je u funkciji proizvodnje. Njihov prekidač se ne nalazi hidrocentrale Pirot u Pirotu, nego u Đerdapu. Danima, pogledajte, danima Nišava radi. Danima. Prvi put kad je postao direktor, došao je kod mene u kancelariju i rekao, sredit ćemo obale Keja. Do dan danas ih nisu sredili. Uništavaju Kej. Evo rešenje, mogu da vam pokažem o tome da im je zabranjeno da vodu ispuštaju u Nišavu. Znači, ne poštuju režim rada. Ako čovek ne može da upravlja hidrocentralom, ako se ne zna ko je glavni u stranci, kako može sutra da upravlja gradom? Ljudi će to oceniti, pa ćemo vidjeti 24. kako ćemo na glasanju. Što se nas tiče, imamo projekat za svaku mesnu zajednicu, za svaku kuću, za svaki kućni savjet. Još jedan projekat ćemo pokrenuti, program energetske efikasnosti, obnovit ćemo sve fasade u gradu. I to zajedno sa ljudima, imamo ogromno interesovanje za to. E sad, prelazimo sada na vas. Kada se priča o privredi, već ste pomenuli obojicu pojedine teme koje se direktno tiču privrede, ali stalno se pominje to koliko ima ingerencija lokalna samouprava, treba li očekivati da vlada rešava te probleme, da ih rešava lokalna samouprava. Kakva je situacija što se tiče privrede kada je u pitanju koalicija za Pirot? Pa pogledajte izveštaje Nacionalne službe za zapošljavanje i vidjet ćete da nikada manje nezaposlenih u Pirotu nije bilo. Dakle, ne treba gurati probleme po tepih, problema ima, nezaposlenost je opšti problem
ovoga sistema, ove države. Sjetite se šta je bila parola, svom snagom u reforme, svom snagom u novo radno mesto. Šta je raspuštenom odboru Srpske napredne stranke koje 4 godine funkcioniše kao raspušten i 4 godine ima poslanika smetalo da dovede nekog investitora u Pirot? Pričali su o obnovi mlekare, o ne znam kakvim projektima kao što je duhovni centar. Mi ne smijemo da zaboravimo sledeći. Tiger Tires, odnosno Michelin, je otvorio fabriku pre 1,5 godina i to je najveća investicija u Srbiji, ne samo u ovom delu Srbije. Mi smo sedište multinacionalne kompanije, 500 novih radnih mesta, pre mesec dana, na koji niko od njih nije bio pozvan, a tu već možete da vidite relacije, kad nekoga ne pozovu, znači da ništa nije ni pomogao. Otvorena je nova valjara, najmodernija u Evropi, koja verovatno znači proširenje. Pored toga, mnoge firme koje rade u sklopu Tiger Tiresa, kao što je De Company, kao što je Parga, kao što je francuska firma koja preko puta ulaze u slobodnu zonu, pravi fabriku, podižu svoje kapacitete. Imamo probleme, naravno, ali i njih ćemo rešavati. Naša industrijska zona koju smo formirali i koju smo uradili zajedno sa vladom pre nekoliko godina, jer smo uložili novac u infrastrukturu, u putove, u vodovod, kanalizaciju, u struju, je potpuno rasprodata. Znači mi kao opština, ne kao druge opštine koje poklanjaju zemljište, mi prodajemo zemljište. Mi imamo u prihodu opštinski budžet, a to znači da ima interesovanja. Pre neki dan smo potpisali memorandum o saradnji sa bugarskom firmom koja u Bugarskoj ima 560 radnika, što znači obnova drvne industrije u Pirotu, što je svakako veoma dobro. Dakle, pored koridora 10 i pored 1100 preduzetničkih radnji koji u Pirotu postoji, pored programa za zapošljavanje, danas smo i juče podelili ugovore za 87 novih zaposlenih ne u javnom sektoru, nego u realnom sektoru, sa Helpom smo za ovih nekoliko godina podelili 350 pomoći od 2 do 2.500 eura gde se ljudi podići svoju proizvodnju, dakle stimulišemo preduzetništvo, mi u Pirotu smo na dobrom putu da nezaposlenost rešimo. Gospodine Stojanoviću, dakle kada pričamo o situaciji kada je privreda u pitanju u našem gradu, koji su planovi s kojim Srpska napredna stranka izlazi pred birače? Mi imamo realne planove, naravno, i ne prodajemo maglu kao neki koji, evo, do sada čujemo, pričaju o zapošljavanju, priznaju da nije urađeno, a ništa nisu uradili da spase 1. maj 1300 radnika ili su ga 2 puta spašavali, pa ga nikako ne spasiše, bolje da ga ne spašavaju više. Ti ga rade, ništa nisu uradili, sve dok naši državni sekretari i naši ministri nisu preduzeli mere da se ti ga rade poboljša, da se napravi UPPR. I evo, juče, prekjuče smo bili svedoci otvaranja novog pogona u Tigru AD, pri čemu sama lokalna samouprava za to nije zaslužna ni milimetar, to su sve zasluge države, a to kako neko predstavlja i opet, kažem, prodaje maglu, pričao je 12 godina, ništa nije uradio, za tih 12 godina potrošeno preko 200 miliona evra iz budžeta, pa eto, ništa nije urađeno u tom pogledu da se privreda poboljša, da se ta nezaposlenost smanji i tako dalje. Ja evo mogu još odmah sada obećam da ćemo mi u naredne 4 godine zaposlimo 2000 ljudi minimalno. I imamo realne projekte za to. Ne morate baš toliko glasno se smijete. Pa nemojte, zaposlili ste u protekle 4 godine 200.000 ljudi na nivou Srbije. Stvarno. Dakle, za vreme vlasti onih kojima ste vi bili privrženi i potpredsjednik ste bili stranke koja se raspala nakon prošlih izbora i koju smo potukli do kolena na izborima. Dakle, za vreme vladavine tih vlasti preko 450.000 radnih mesta je ugašeno u ovoj državi. A za samo 4 godine koliko je gospodin Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka u vladi Republike Srbije otvoreno je preko 120.000 radnih mesta. Pa je počet i radi se koridor 10 koji je dugo bio u zapećku kao što i sami znate. Ali nećemo o tome jer mi vreme ide, nemam nameru da se bavim vama, vaša politika je propala, vi ste definitivno politički u zapećku, tako da... Tako da evo, iznosit ću ono što imamo za privredu. Dakle, zatvorene su fabrike, pa sad da pomenem sve fabrike ili ne, očigledno da mi već isteklo vreme, ali pomenut ću samo kako se planira da se to, s obzirom da vidim da nema saznanja o tome kako mogu da se otvore radna mesta i kako mogu da se pokrenu privreda i fabrike, znači postoji nešto što se zovu IPA, IPARD fondovi. IPA fondovi ne služe samo za
otvaranje pić terena koji su naravno potrebni za našu decu i naravno potrebni za našu omladinu, ali mora da se iz tih IPA fondova koji su bili na raspolaganju preko 30 miliona evra u periodu 2007. do 2014. isto toliko imamo za period 2014. do 2020. pa je iskorišćeno tek nešto više ili otprilike 2 miliona evra. Ništa se dakle nije uradilo po tom pitanju, a moglo je puno da se uradi. Dakle, prirodne resurse, kad pričamo o iskorišćenju prirodnih resursa i energetici, pre neki dan na konferenciji za novinare sam pričao o tome, urađena je studija još 2006. godine, ali se ništa nakon toga nije uradilo da se otvori makar jedna od tih 38 lokacija za male hidroelektrane i preko 150 miliona kilovat sati koliko je na raspolaganju iskoristi i da Pirot ima od toga koristi. Malo pre sam pomenuo i nešto što se zove izgradnja fabrike vode. Mi imamo kvalitetnu vodu na sve strane, imamo izvore koji su izdašni od prilike sa oko 700 do 800 litara u sekundi u pirotskoj okolini, ali od toga ništa nije iskorišćeno. Pa mi dakle imamo realne programe za to, mi imamo investitore za to. Malo pre sam pomenuo, ne bih da pominjem imena, nije u redu da se u ovakvoj emisiji to radi, ali želim da naglasim da su sve to projekti koji će biti ostvareni već u toku naredne godine. Malo pre sam pomenuo izgradnju nove industrijske zone, trebalo bi da se kaže građanima, opet kažem, prodaje se magla, zašto i šta će biti sa industrijskom zonom posle 1. januara 2017. Koja je industrijska zona? O čemu pričate? Evo ja poklanjam moje vreme da nam kaže gde će zaposliti 2000 radnika. Kako? Ako ste raspoloženi. Da, kažete ljudima šta ste smislili. S obzirom da nemate ništa drugo da kažete, meni je jako drago što poklanjate naše vreme. I što znači imamo mogućnost... Nađite tu, pokudimo šta vam je Drecun napisao. Drecun je čovjek kome sam jako zahvalan što nam je pomagao u svemu do sada što radimo. Gde su ti 2000 radnika, niste ih hvaljali. To je to projekta da odmah treba sa njim da stavite sto. Gde su? Samo polako, projekti neće biti ovde, projekti zna se gde se čuvaju. Nađite da vidimo šta lažete ljudi. A vi gde ste i kako ste čuvali projekte, to je već druga priča. Dakle, pošto nema tih 2000 radnika da nastavim ja, šta je vaše pitanje? Ok, završili smo se. Jel to uvek tako radite? Ajde, kažite, gde su vaše 2000 radnika? Jel to isto tako sa tim gomilama kvadrata asfalta što poklanjate, pa sad još jedino da otvorimo ove... Gde su vam 2000 radnika? Da otvorimo kapije pa da nam asfaltirate dvorište. Ok, završili smo. Gde su vam 2000 radnika? Evo ovako, znači, mogu ili... Da, naravno, možete. Dakle, u pogledu privrede, malo pre sam napomenuo kako ćemo samo u pogledu energetike da omogućavanjem da se dovedu investitori i da investiraju, pre svega recimo, ajde počeo sam to, pa ste mi prekinuli za male hidroelektrane, 38 lokacija za male hidroelektrane, računajte po samo 3 zaposlena na tim malim hidroelektranama, to je već... To je 100, ne još 1900. Sad ću da vam kažem gde je. Dakle, postoji nešto što se zove biomasa, ako niste čuli za to. Dakle, biomasa, mi imamo na raspolaganju prirast godišnji u našem šumskom gazdinstvu u Pirotu oko 65.000 kubnih metara. Sa tih 65.000 kubnih metara mogu da se naprave 2 peletane. Mogu da se podignu zasadi, dakle, energetskih biljaka na tih 2000 hektara neiskorišćenih koje ste mogli da iskoristite, a niste. Mogu da se podignu energetski zasadi i da se, znači, formiraju energane na biomasu od po 1 megavata, gde će otprilike biti upošljeno po nekim našim procenama oko 1000 ljudi. Što na zasadima, što na ubiranju plodova, što na preradi i tako dalje. Malo pre ste pomenuli drvno-prerađivačku industriju, znači, zaista je dobro, opet kažem što... Oduzimam od moje poklanja vreme, jer nisam čuo ništa konkretno. To inače radite. Samo, jeste vi direktor Hidrocentrale Pirot? Da, ponosno sam. Zašto za ovih 8 godine Hidrocentrala Pirot nije dobila dozvolu za izgradnju male hidrocentrale na jezeru Zavoj, Branska elektrana? Odlično, hvala. Oni nisu mogli za 8 godine da izvode jednu dozvolu. Sad pričaju o 38 elektrana. Ministarka Mihajlović, dok je bila ministarka energetike, raspisala je konkurs. Šta je od tog konkursa? 0x0. Jedino je jedna češka firma dobila 4 građevinske dozvole i izradit će te male hidrocentrale. Ovo što priča o biomasama, pa to je projekat Milovana Drecuna koji je od mene tražio 1000 hektara zemljišta jer mu treba kredit, pa treba da uzme od neke švajcarske banke pare, pa da uposli za svog sina firmu. To vam je vjerojatno on predložio. Dakle, čuli ste, 2000 radnika je laž.
Sve što oni pričaju je laž. I duhovni centar, i dečije igralište, i pozorište lutaka, i akvapark. Ljudi, ja bih ovde mogu i da prekinem emisiju, izbori su već dobijeni. Hvala. Okay, smatrao sam da ste ozbiljan čovjek, da se ne koristite lažima. Dakle, pre svega mala hidroelektrana na temeljnom ispustu Brane Zavoj je dobila informaciju o lokaciji i sada smo trenutno u postupku... Koliko godina to radite? I sada smo trenutno u postupku dobijanja lokacijskih uslova. Radimo nekih 5 meseci, čisto za vašu informaciju. Pa nemojte. A sad ću vam reći zašto nijedan... Pa još direktor Stevčić je počeo da vadi dozvolu. Da ne bi, ja izvršao... Reći ću vam zašto nije pitanje glasilo zašto ni jedna mala hidroelektrana nije izgrađena na našem prostoru. Opet me prekidate. Je li to vaš stil i način takav nekulturan ili kako? Ne, moj stil je odličan. Vidim kakav je. Dakle, ni jedna mala hidroelektrana nije izgrađena na području opštine Pirot zato što ste prostornim planom koga ste vi potpisali predvideli da bruto razvijena površina male hidroelektrane ne sme da pređe 50 kvadrata. Da li znate šta je 50 kvadrata? Da li znate šta može od opreme da se smesti u 50 kvadrata bruto razvijene površine? Dakle, tu ste ostavili otvorena vrata za korupciju, zbog čega su pobegli svi investitori odavde, zbog čega je pobegla i gospođa Tašta, Novaka Đokovića. Ok, završamo. Gospođa Tašta Novaka Đokovića je pobegla odavde na reku Vlasinu da izgradi 3 male hidroelektrane, pa možete objasniti zašto to nije... A šta je sa vašom hidrocentralom? Znači, prostorni plan Stare planine je donela Vlada Republike Srbije. To treba da budete informisani. Prostorni plan opštine Pirot, dobro sam rekao. Prostorni plan Stare planine na koje su skoncentrisani najveći broj elektrana je donela Vlada Republike Srbije. Na moje insistiranje u ministarstvu mi smo dobili informaciju o lokaciji. Od opštine Pirot je potekla loša informacija ka ministarstvu i tražili ste za pogrešno. Ovde završamo. Žalostno je što vi pričate o Đerdapu kao nekome ko upravlja elektranom, a to nije tačno, a bili ste član upravnog odbora EPS-a nekih 6 meseci, pa biste mogli da objasnite zašto. Ok, ni hidroelektrana, zaista molim obojicu da krenemo ipak da nastavimo dalje. Dakle, ni male hidroelektrane... Ajde da vidimo zašto se pušta voda u Nišavu. Ko uključuje prekidač? Stvarno mi je žao što ne pominjete, ali baš ništa o hidroenergetici i morat ćemo da napravimo jednu posebnu emisiju gde ću sve to krećemo da vam objasnim. Evo, govorite zašto se voda pusta u Nišavu. Ja sam inače član stručnog saveta EPS-a, ako vas zanima, pa ću lepo i poznatko sve da vam objasnim. Ok, krećemo u poljoprivredi. Pričali smo o privredi, o malim hidroelektranama, zaista nisam mislio da ćemo o tome pričati, ali da mi krenemo i na poljoprivredu. Mnogi misle da je razvojna šansa Pirota i poljoprivreda, dakle sve to, Pirot je ovaj kraj nekada bio poznat po poljoprivredi, plan Srpske napredne stranke što se tiče poljoprivrede. Pa pre svega moram da ukažem na probleme koje smo vidjeli sada dok smo obilazili sva mesta, doduše zaista kratko je vreme bilo za ovih mesec dana, nismo stigli da dobiđemo sva sela u Pirotskoj opštini, ono što smo obišli je poražavajuće, sela su nam ruinirana, nemaju nikakvu infrastrukturu, to što se priča asfalt do svake kuće, to je samo farsa i to je samo jedna obična izreka koja nema nikakvo utemeljenje u onome što se priča. Kako dođu izbori, tako se ljudi zapljuskuju sa gomilama asfalta i ne znam, izgradit će se put i tako dalje, što je potpuno van bilo čega što ima veze sa istinom, a evo i zašto. Dakle, pre svega uočili smo probleme u selima u katastarskim opštinama koje se nalaze blizu koridora 10. Čovjek preko puta mene je kumovao o tome da se koridor 10 ne bude brdska varijanta, već dolinska varijanta, pa je zbog toga sva ta sela imaju sada problem sa odvođenjem drenažnih, znači sa drenažom voda, atmosferskih voda iz svojih njiva, imaju problem sa pristupom njivama, imaju problem sa atarskim putevima. Recimo u selu Crnokrište je trebalo da bude napravljen nadvožnjak, pa je nadvožnjak pomeren za neko izvesno rastojanje i tako dalje, tako dalje. Gomila problema, znači da počnemo od sela Crnokrište, Staničenje, Blato, Kostur, Vojnegovac, Držina, Petrovac, Belo Polje, Sukovo, dakle to su sve sela koje imaju te probleme i koje ćemo mi zbog loše vođene politike unazad 12 godina morati pre svega to da ispravimo, da ljudima omogućimo osnovne uslove,
da priđu svojim selima, da imaju osnovne uslove za život u svojim selima. Nema ambulanti u mnogim selima. Ja sam recimo u selu Pokrovenik bio tamo, u ambulantu ne može ni da se uđe, nego postoje drvene stepenice neke i to, pa ja pitam da li nije moglo da se izdvoji, ne znam ni ja, 20.000 dinara da se to uradi, ili je i to možda bilo mnogo para, ili je možda to trebalo negde da se ubaci u tih svih 200 miliona evra koje je bilo na raspolaganju 12 godina unazad, da nije urađeno ni jedno najobičnije stepenište za ambulantu, da ljudi stari mogu da idu da se pregledaju. Dakle, škole su loše zapuštene, pominjem opet selo Crnoklište, škola je tamo takva da se nalazi u bivšoj prodavnici, škola je otkupljena sada za koridor 10, pa nije urađeno ništa ko što treba. Moram dakle da budem brži sa ovim planovima, jer očigledno da vreme ide jako brzo. Možemo da nastavimo to i kada je u pitanju sledeća tema, razvoj infrastrukture. Znači, loš je odnos prema pčelarima. Znači, Fond za razvoj poljoprivrede, to sam već rekao, cilj je naš koji ćemo i ostvariti, imamo planove kako, već smo razgovarali sa investitorima, do 2018. 15.000 krava i 50.000 ovaca. Znate da je pre 30 godina bilo 360.000 ovaca i koza na teritoriji opštine Pirot, sada ih nema ni 20. Mlekarsku školu ćemo pomoći, evo pre neki dan je rečeno da mlekarska škola počela da proizvodi kačkavalj od kozijeg mleka, zašto niko nije uzeo da pomogne mlekarskoj školi i kod proizvodnje i kod plasmana kasnije robe. U mlekarskoj školi u podrumu stoji gomila kačkavalja, niko ne može to da im pomogne da se proba. Ne može ili ne ume, ja bih rekao ne ume. Imamo planove za podizanje zasada jagoda, imamo planove za podizanje zasada koštunjavog voća, postoje podsticajna sredstva od strane države za sve to. Uradit ćemo adekvatne zaštite od poplava i zaštite od požara, što smo predstavili sa našim drugarima iz rusko-srpskog prijateljstva. Dakle, koristimo onih 2000 hektara koje sam već pomenuo, formiramo robnu berzu, treba da se brendiraju proizvodi kao što je peglana kobasica, to bi trebalo neko da objasni zašto se peglana kobasica nije poboljšala u odnosu na ono što je bila. Ovde zastavimo. Dobro. Jeste vi čuli od gospodina Stojanovića nešto konkretno o razvoju poljoprivrede? Ja sam u ovom slučaju potpuno nebitan. Ja ništa nisam čuo. Pitajte mene, nemojte gospodina Vladimira. Čuo sam nešto o infrastrukturi. Ono što ste znali, vi ste i pokazali za 12 godina. Zato nam je poljoprivreda u takvom stanju kakvom jeste. Da. Prvo, šta radi država u pogledu poljoprivrede, šta radi opština? Reći ću samo jedan primjer. Država koju zastupa gospodin Stojanović smanjila je subvenciju po hektaru od 12.000 dinara na 4. Je li tačno? Pre svega, drago mi je što kažete da zastupam državu, to je za mene velika afirmacija. Odgovorite, je li tačno ili nije? Izvinite, ponovite pitanje. Je li država smanjila subvenciju po hektaru od 12.000 na 4? Naravno, zato što je bilo zloupotreba zbog zaostataka. Znači, smanjili su subvenciju, a razvijat će poljoprivred. A uveli podsticajna sredstva od 44 do 50%. Mi smo povećali fond za poljoprivredu od nekih milijona dinara početnih do 50. Ako on to dozvoli? Već bi bilo da 75 miliona, da nam država nije prošle godine ograničila subvencije. Ovo što sam čuo da će 150 miliona dinara biti fond za poljoprivredu, to je kao iz rukava da prosipate, a ne znate ni kako se puni budžet, ni koliki je budžet. Odakle vam cifra 200 miliona eura za ovih 10 godina? Znači, vi ne znate ni koliki je budžet. Mi smo povećali na 50 miliona dinara. Svako poljoprivredno gazdinstvo može da konkuriše. Prošle godine je 800 poljoprivrednih gazdinstava dobilo subvenciju, za ovih nekoliko godina 3000. O tome da mi vodimo račun o poljoprivredi je dokaz da je moj pomoćnik, jedan od sektora koji vodi, pomoćnik za razvoj poljoprivrede, koji odlično vodi taj posao. Priča o zasadu jagoda. Jeste vi obavešteni da u Belom Polju postoji najveći jagodnjak u Srbiji? Da, jer vi znate da smo razgovarali sa investitorom, gospodinom Teslom, koji je rekao da nije dobio nikakvu pomoć niti podsticaj od opštine za to što je podigao zasade od 20 hektara, pa ćemo sada mi da napravimo sa njim. Šta ćete da napravite? Evo, ovo je konkurs koji je izašao u Slobodi, apsolutno za sve postoje podsticajna sredstva. Ali apsolutno za sve. Pčelinje društvo, evo, kupovina pčelinjih društava, novih košnica i oprema, kupovina kvalitetnih stevnih junica, kupovina deklarisanog voćnog zasada, kupovina plastenika, subvencija kamate na poljoprivredne kredite, subvencija premije osiguranje, kupovina nove poljoprivredne mehanizacije. I šta je od toga realizovano? Sve. Pa šta je realizovano? Pa sve je realizovano. Navedite neki primjer. Pa sve. 1500 novih
za sada... Pa gde su? Pa obiđite poljoprivredu, pa vidite gde su. Dakle, 50 miliona... Pa ne znam, da niste bili skoro u njih. Jesam. 50 miliona dinara prošle godine utrošeno do dinara. Leskovac, koji je 1,5 puta veći od nas, 26 miliona dinara, ništa nisu isplatili. Pa očigledno da sam umete da utrošite. Isplatili, preneli su u sledeću. A poljoprivreda, to je ulaganje, to je ulaganje u poljoprivredna gazdinstva. To što ste potrošili, potrošili ste 12 godina, dosta vam je bilo, tako da... Hoćete da pričate ono što, ili da čitate, šta hoćete? Ok, ja sam čovjek... Dobro, onda pustite me da kažem. Dakle, vi ste rekli da ćete 150 miliona u poljoprivredu. Pa šta, je li to trošak ili šta? To su podsticajna sredstva. Pa mi smo 50 miliona dinara uložili u podsticajna sredstva u poljoprivredu. Ali ne znate gde su? Ako ne znam gde su, evo pogledajte gde su, kupovina steonih hrnica. Kod onih koji vaš simpatišu ili kojima asfaltirate dvorišta. Ali sad ću pitanje malo kasnije. Ne, hoću da kažem. Dakle, tačno se zna procedura, ovde postoji propisana dokumentacija. Svako ko preda propisanu dokumentaciju... Zato sve jedni te isti ljudi dobijaju. To uopšte nije tačno. Dobijaju po redosledu. Prvi dobijete, prvi predate, prvi dobijete. Dođite, daću vam spisak, pojma nemam ko je dobio. Pojma nemam, to vodi knjigovodstvo, vodi stručna služba za poljoprivredu i vodi moj pomoćnik. Svako ko ispuni uslove, dobija. Što se tiče poljoprivredne infrastrukture, čuli smo neke probleme koje ima, ali ajmo da krenemo ovako. Juče sam gledao Studio B, glavna stvar u Zemunu je uvođenju vodovoda i kanalizacije. Mi smo uveli kanalizaciju u Krupcu, uveli kanalizaciju u Poljskoj Ržani. Gde god odemo u selima, pitaju nas za kanalizaciju. A pola Beograda nema kanalizaciju. Zašto gospodin Stojanović nije pomogao selu Berilovac? Okupirali su selu Berilovac kao hidrocentrala Pirot, nemaju kanalizaciju, oduzeli su im vode, uništili su im puteve, znači za 4 ili ne znam koliko je godine direktor ništa nije uspeo svom selu, odnosno Berilovcu, da pomogne. Mi ćemo uvesti u Berilovac kanalizaciju. Dakle, kad se govori o infrastrukturi uopšte, pošto sam počeo o poljoprivredi, tu ću da stanem. Interesantna stvar da ne znate da hidroelektrana nije zadužena da uvodi kanalizaciju, nego lokalna samouprava. Pomognite ljudima, dajte im igralište. To je već napravljeno, niste bili skoro u Berilovcu. Bio sam. Danas je predsednik mesne zajednice Berilovac bio, rekao je da je saradnja sa direktorom hidrocentrale katastrofalna. Da ste pre 4 godine obećali brdo delene, da ništa niste uradili. Zato vi sa njim imate dogovor oko njiva koje se plave pa uzimaju od hidroelektrane Pirot, sve dok nisam uveo pravnika koji je to sprečio da više se ne uzima novac iz državne kase od hidroelektrane Pirot. Je li to razlog? Nemam uskakanja više u reč. Pojma nema što prišite neke gluposti. Dakle, infrastruktura. Glavne infrastrukturalne probleme u gradu smo rešili. Od epiteta Proklete Avle doveli smo grad do grad sa evropskim duhom. Svi se hvalimo gradom. Kada neko dođe iz inostranstva, kada neko dođe iz drugog grada, mi ga prošetamo Belim trgom, Crvenim trgom, Kejom, pokažemo im halu, pokažemo im bazen, ne kacu za kiseljenje kupusa, nego bazen, pokažemo im gde će biti novo kupalište, pokažemo im asfaltirane ulice. Dakle, ulaganje u infrastrukturu u našem gradu je bilo prioritet, bit će i dalje. Gospodin Stojanović priča o nekih 200 miliona eura, uopšte ne znam o čemu priča, znači on niti zna strukturu budžeta. Ajde, kažite mi strukturu budžeta. Ako vi stvarno... Ne, čekajte, postavljat ćete pitanje kasnije. Evo, dajem naše vreme, gde su tih 200 miliona eura i kakva je struktura budžeta? E, to bi ja vas volao da pitam, gde su tih 200 miliona eura? Pošto ne znate, ja ću reći. Dakle, budžet opštine Pirot ove godine je 15 miliona eura. Počeli smo od nekih možda 5. Od toga, naravno, gospodinu Stojanoviću, nije sve za investicije. Vi morate da znate da zarade zaposlenih idu negde oko 20%. Dakle, dajete novac za zaposlene organe uprave, u predškolskom obrazovanju, u ustanovama kulture itd. Za socijalna davanja ove godine je izdvojeno 56 miliona dinara. Za obrazovanje 366 miliona dinara. Kad dođemo do obrazovanja možemo da pričamo i o tome. Tu su znači osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, predškolsko vaspitanje itd. Ne, samo da vam kažem koliko od ukupnog budžeta za šta je. Učio sam vas. A ne znate ni koliko izgleda, nego izvaljujete neku cifru. Koliko je budžet hidrocentrale? Šta ste vi uložili u investiciji? Nula. Sve ste potrošili na plate. Pa nismo stigli zbog vas. Što zbog nas? Pa niste nam dozvolili da investiramo zbog nedavanja dozvole za mini hidroelektranu. Hidrocentralu, mini hidrocentralu na prostoru Stare planine, ako ne znate, izde Republičko ministarstvo. Stare planine ima još puno tih stvari koje... Znači, ne znate ni gde dozvolu da uzmete.
za malu hidrocentralu na teritoriji prostoru Stare planine, pa što onda nama pričate da nismo uzeli dozvolu. Dakle, ništa ni u hidrocentrali niste uradili. Za kapitalne investicije ove godine 366 miliona dinara. Dakle, kandidat za gradonačelnik treba da zna strukturu budžeta. Ne da dođe sa ulice i da priča o nekih 200 miliona eura, nego da zna strukturu prihoda i rashoda. Što se tiče prihoda, odakle ćete vi da povećate prihod? Kako? Sađenjem bio masne. Evo, sad ću da vam kažem. Sađenjem bio masne. Samo završite. Ajmo da čujem. Ok, prelazim. Infrastruktura. Meni je zaista žao što vi nemate ideje kako da napunite taj budžet i evo, znači vi, koliko ja vidim, budžet imate negde od 1.600.000, a samo od prihoda od poreza imate 1.095.100.000, je li tako? Drugim rečima jedno... Ja vas nisam prikidao. Ne, pa pogrešili su... Drugim rečima, pa ovo je na zvaničnom sajtu, ovo je na sajtu opštine Pirot. Pa pogrešili su vam podaci jer niste uzimali rebalans. Ako vi iznosite pogrešne, je li to ovaj rebalans 180 miliona za potrebe finansiranja izbora? Ne, za potrebe finansiranja... Dakle, dve trećine budžeta se puni od poreza. Drugim rečima, vi samo jednu trećinu budžeta imate za sve ove stvari koje ste naveli. E, sad ću da vam kažem kako ćemo mi. Dakle, malo pre sam pomenuo samo jedan projekat koji se zove izgradnja fabrike vode u Gradašnice, koji ste vi oterali investitore 2003. godine, a projekat je postojao. Kojeg investitora smo? Znate vi jako dobro. Kojeg, kažete? Dakle, mi smo našli investitore koji ćemo da investiramo u fabriku vode u Gradašnici, što smo pre neko veče sa meštanima sela već i razgovarali i dogovorili i ljudi su raspoložni da se to uradi, naravno, jer vi ste im recimo obećavali asfalt pa ste ih ucenjivali time da ćete da im asfaltirate ako glasaju za vas, ali eto, ljudi su shvatili šta i kako funkcioniše i šta je zapravo prava i iskrena priča, pa su vidjeli i sada smo ih upoznali kako ćemo da napravimo tu fabriku vode koja će recimo, sad ću ovako plastično da vam izračunam. Dakle, samo izdašnost izvora Dag Banjice je 7,29 litra u sekundi. Po tom nekom projektu je predviđeno 6 litara. Ajde samo da predvidimo, pa i vi eto vidim sad pijete vodu. Čitav svet ima problem sa pijećem vodom, vi ako ne znate kome da prodate. Mi pijemo Česmovaču, da vidimo kome ste da... Česmovaču niko ne dira, ništa se ne sekirate. Vi to što ne znate ili što ste znali da uradite, vi ste uradili. Sad ćemo mi onako kako znamo i kako ćete uraditi. Prekinuli ste me, nisam vam dovršio račun i vi ste čovjek koji je završio tehnički fakultet, pa me se slušajte malo, bar za toliko znate da izračunate. Dakle, samo 3 litra u sekundi da se puni od te vode, to je otprilike negde oko 100 miliona litara na godišnjem nivou, pa recimo da uzmemo da se samo od jednog litra, samo jedan cent da uđe u budžet opštinu Pirot, to je već 1.000.000 evra, a to je negde oko 120 miliona dinara, pa mu to negde dođe još malo kao 10% budžeta. A malo pre, ako ste obratili pažnju, rekao sam da na području opštine Pirot imamo izvore od negde 700 do 800 litara u sekundi vode. Dakle, pa to što vi niste čitali dokumente, ja vam kažem. U teritoriji opštine Pirot postoje kaptirani izvori 300 litara. Dakle, niste mi dozvolili da završim. To je jedan od načina punjenja budžeta. Drugo, što postoji već vekovima postoji u Francuskoj, u Nemačkoj i u razvijenim državama, a koje ste vi pokušali prošle godine da implementirate u opštine, u škole putem prerade grejanja da ide na peleta, odnosno na biomasu koje ste malo prekritikovali. Niste umeli da sprovedete taj ugovore o javno-privatnom partnerstvu, dakle, jedan od dobrih načina za punjenje budžeta i pre svega uštedu su ugovori o javno-privatnom partnerstvu, gospodine Vasiću. Znači, vi kao neko ko je magistrirao na ekonomiju bi to trebalo da uradite. Pa probali ste, pa niste. Raspisan je tender za izbor javno-privatnog partnerstva. Pa obavesti se pre neki dan novinama, pre neki dan. I ko se javio, a to pričate evo već unazad dve godine. Pričate o energetskoj efikasnosti dve godine, a zgrada opštine Pirot. Pa čovjek ne zna kako idu javno-privatne partnerstva. Zgrada opštine Pirot. Na samoj zgradi opštine Pirot imate preko 50 klimouređaja, je li tako? Koliko plaćate struju godišnje? A koliko vi plaćate? A što niste napravili energetski pasoš za sve objekte? Pravimo. Pa koliko ga pravite? Evo, 3 godine najavljujete da ga pravite. Pravimo ga sa nemačkom organizacijom GIZ. Kako baš sad pred izvore se? Je li to ta organizacija od koje ste uzeli pare za
komasaciju u izvoru u Birilovcu, pa su ljudi hteli da legnu tamo ispred buldožera, koje ste uslovljavali da ćete da uradite ko zna šta. Je li to ta ista organizacija? Okej, stavimo to, odgovarate. Ne, pa moram da... Okej, odgovarate naravno i morat ćemo da preskočimo neke teme. Projekat javno-privatnog partnerstva, gospodine Stojanović, prolazi dva puta kroz državnu komisiju. Dok ona ne da saglasnost, nema javnog tendera. Kako to samo u Pirotu se ni jedan ne ostvari ugovor, a u Beogradu se ostvarilo? Pa gospodin Siniša Mali je napravio ugovore. Koji? Pa trebalo bi malo da se informišete. Kažite vi, kažete da napravio. A ne znate. Morat ću da vas edukujem u posebnoj emisiji. Pa ne znate. Kažite koji? Ne želim da uopšte ulazim u to s obzirom na to da ne znate kako da sprojete te stvari. Da bi ostvarili javno-privatno partnerstvo, morate dva puta komisiju za javno-privatno partnerstvo i dva puta lokalnu skupštinu. Radi se o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda, gospodine Vasiću, koga ste vi planirali i tako i u Pirotu da uradite, pa ste shvatili da ste pogrešili sa promenom trase koridora 10, pa sad više nije Brdska nego Dolinska varijanta, pa ne možete da napravite, ne možete da napravite postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Tender za izbor privatnog partnera u izboru ovog što on priča, grejanje u školama. Što se tiče postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, sa nemačkom bankom KFS smo potpisali predugovor i postrojenje će biti sagrađeno. 70 do 90% donacije će biti od Nemačke razvojne banke. Dakle, mi znamo da vodimo grad, znamo šta znači projekat, za razliku od njih koji 8 godina ne mogu informaciju o lokaciji da dobiju za malu hidrocentralu, mi smo brda projekata ostvarili i to sa Evropskom unijom, sa vladom Srbije, sa vladom Srbije, sa raznim donatorima. To je isto za to planu što ste uradili. Čekajte, znači napravljamo ergana samo za mrazu. Prelazimo na zdravstvo. A što ne kažete gde su cevi i gde je onaj kotel koji je nabavljen za 100.000 evra pa prodat za 50? Potpuno novu energanu smo napravili za ovih nekoliko godina. I gde su ti 60.000 evra od tog kotla? Ove godine umjesto zašto imamo energanu samo na mazut. Gospodine Stojanoviću, gospodine Vasiću, zastajemo ovdje, prelazimo na zdravstvo. Ne. Energana na mazut, a šta treba? Na plin? Treba da ima više načina za grejanje. Vi zaista ne razumete energetiku. Treba da se grejamo kao elektro... Da li ste nikad čuli za toplotne pumpe? Čuli smo, da. Pa što ih ne probate negdje da ugradite toplotne pumpe? A što se elektrodistribucija Pirot ne greje na toplotne pumpe, nego se greje na struju? To nije moj problem. Znači, kako nije vaš problem? Elektrodistribucija Pirot nije... Ministar poziva, ljudi, štedite struju. Svi kažu u zimskim mesecima, ljudi, štedite struju. Hidrocentrala Pirot i elektrodistribucija Pirot se greju na struju. Znate ko to plaća? Građani Srbije. Znači vi, kao zastupnik javnog interesa, prvo treba da kažete, ajmo energetska efikasnost u hidrocentrali Pirot i u EPS-u, da se priključimo na gradsku elektranu, ali ne, mi se grejamo na struju, a to građani Pirota plaćaju. Treba građanima Pirota da objasnite također da se građani Pirota, oni koji se greju, znači tih oko 150.000 kvadratnih metara prostora, greju kao da se greju na struju. Znači, pa su zbog toga recimo unazad poslednje dve godine isključeno 4.000 metara kvadratnog grejnog prostora. Zašto to ne kažete? Zašto ne kažete da to nije u skladu sa uredbom o utvrđivanju metodologije za određivanje cene snabdevanja kupca toplotnom energijom? Zašto ne kažete da kad je formirana cena grejanja, cena mazuta je bila preko 60 dinara? Odnosno 63,41 tačnije, a sada je 30 dinara. Zašto je korigovana cena? Sad stajemo ovde i počinjemo da pričamo o zdravstvu. Zaista nećemo obraditi ni pola od ovih tema koje smo planirali. Znamo da je Pirotski dom zdravlja u nadležnosti lokalne samouprave. Imamo opštu bolnicu koja je na nivou čitavog okruga. Plan za zdravstvo Srpske napredne stranke. Dakle, u pogledu zdravstva, kao što sam malo prije napomenuo, naši ključni projekti odnose se na novu zgradu hitne pomoći koja trenutno, znači sama služba hitne pomoći, po rečima nekih sugrađana, mada ne volim to što moram da kažem, ali funkcioniše kao taksi služba. Zbog toga ćemo da napravimo novu zgradu hitne pomoći koja će biti potpuno savremeno opremljena. Dalje, uradit ćemo dom za stare po našim projektima. Trenutno, znači, radit ćemo dom za stare za kapacitet od 250 ljudi. Time ćemo, dakle, to je još jedan od onih projekata, čini mi se, što malo prepomenuo smo za zapošljavanje, dakle, naših neuposljenih ljudi sa birova. Tu ćemo organizovati obuku za geronto domaćice, koji trenutno, znači, ne funkcioniše ni na koji način.
Dalje ćemo obnavljati seoske ambulante, što sam već malo pre napomenuo kroz programe za selo i za poljoprivredu, ali su seoske ambulante jako bitne jer su zapuštene, jer obilazak seoskih ambulanti od strane, znači, nadležnih lekara se vrši jednom u dve nedelje, pa onda s pravom se ljudi pitaju, znači, kada smo sada išli u obilazak, kako to ako recimo u četvrtak dođe lekar pa se ja razbolim u petak, pa su se onda ljudi našalili, izgleda da mora da planiramo kada budemo bolesni. A onda dođu da ostvare svoju ustavno pravo, znači, na primarnu zdravstvenu zaštitu i onda im neko kaže, ne možete sad, vaš lekar, dežurni lekar nije ovde, morate da zakažete, pa se on onda vrati, pa napravi trošak i tako dalje. Dakle, mi ćemo omogućiti nešto što je recimo skoro uvedeno u Nišu, a to je mogućnost zakazivanja pregleda putem telefona i putem interneta. Ono što ćemo dalje uraditi, to je nabavku magnetne rezonance koju sam malo pripomenuo u saradnji sa ministarstvom, i ono što je jako bitno, napravit ćemo i mobilne ambulante. To je projekat koji već funkcioniše u određenim gradovima Srbije. Imamo već dogovor sa ministarstvom od koga ćemo dobijemo tu donaciju. Tako da je to potpuno izvestan projekat. Mi ne pričamo o magli, mi ne pričamo o nečemu što je nerealno, mi samo pričamo o projektima koje ćemo ostvariti, i to odmah po preuzimanju odgovornosti za vršenje lokalne vlasti. Dalje, izgradit ćemo i ambulante, uspostavit ćemo ambulante s obzirom da postoje prostorije, ali nisu adekvatno opremljene, niti su namenski za tu svrhu urađene. To je, znači, u rubnim naseljima grada ćemo uraditi ambulante, recimo kao što je naselje Nova Mala. Znači, u naselju Nova Mala ukupno imamo pripadnike romske nacionalne manjine oko 5000, ali se o njima niko ne brine, odnosno, opet kažem, razastrim nekoliko kvadrata asfalta i misli da je završio čitav posao. Dalje, uposlićemo, moram da završim ovo što je jako bitno, dakle, uposlićemo interniste i psihijatre u domu zdravlja koji ne postoje. Uvešćemo odeljenje ginekologije za adolescente, što je jako bitno, i pomoći ćemo lekarima u odlascima na stručne seminare. Tu već pričamo i o turizmu malo, pospešit ćemo seminare u Pirotu, za održavanje seminara u Pirotu. Kao što se zna, znači, izgrađen je hotel, a kapaciteti nisu dovoljno dobro iskorišćeni. Gospodine Vasiću, ima dosta lekara i kod vas na listi, bilo je i dosta ljudi koji su vas podržavali, a koji dolaze iz sveta zdravlja. Dakle, gospodin Stojanović bi trebao da zna da politiku zdravstvenu vodi ministarstvo. I to što on priča, uposlit ćemo ovo, uposlit ćemo ono, to je apsolutno laž. Dakle, ministarstvo treba da da saglasnost i da uposli mlade lekare. Mi smo izdvajali mnogo novca u proteklom periodu da uposlimo lekare putem projekata, a oni sa njihovim ministarstvom se nisu snašli ni da im daju identifikacioni broj. U domu zdravlja takođe ministarstvo daje saglasnost. Dakle, osim što su im potrebni psihijatri, što je evidentno, potrebni su još neki lekari, mora da uposli ministarstvo zdravlja. Mi bi trebali da se brinemo o specijalizacijama. 5 godina potrebno da neki mladi lekar postane specijalista. U bolnici negde oko 20-30 lekara će u narednih 5 godina otići u penziju. Ko će da nas leči? Kakvi mobilni timovi? Odakle novac za novu zgradu hitne pomoći? Gde će ta zgrada da bude? Dakle, ne da prodaju maglu, nego prodaju šarene laži. Mi se trudimo da budemo realni, da ljudima na terenu kažemo šta je realno. Nema dovoljno lekara da može da se uspostavi obilazak svih sela češće, pa se trudimo da to bude i u roku od nedelju dana, i u roku od 2 nedelje, da se servisira sve što može, da u nekim selima gde je to moguće budu stacionarne ambulante, da opremimo dom zdravlja aparatima, potrebnom opremom. Danas smo uručili ugovor direktoru doma zdravlja za nabavku neke opreme. Pomažemo i bolnicu, iako je bolnica apsolutno i po opremi i po materijalu i po uređajima u rukama ministarstva zdravlja da pomognemo, i to smo uradili protekli godina. Uvijek smo pomagali porodilište, uvijek smo pomagali dečje odeljenje, i zahvaljujući tome imamo jedno od najboljih porodilišta u Srbiji. I 30 dece manje godišnje. Tako ćemo, naravno. Koji grad u Srbiji ima povećanje nataliteta? Samo Novi Pazar i Beograd zbog migracije. Nijedan grad u Srbiji nema povećanje. Je li to uteka ili priznanje da ništa nije umrlo? Ne, to je dokaz da vi pripadate stranci koja ništa nije uradila na tom polju.
Mi smo trenutno podlogu... I u koju ste vi hteli... Nikada nisam čeo u SNS da uđem. Nikada. Ni u jednu stranku. Ja zastupam interese koalicije za Pirot. Nikad nisam prodao te interese. Nikad neću prodati. Kako rekao ste malo prodati. Čuli ste se sa gospodinom Vučićem? Naravno. Ja srađujem sa svima. Čuo sam se sa gospodinom Vučićem. I sa SPS-om. Sedeo sam sa gospodinom Dačićem. Pričao sam sa Borisom Tadićem. Samo nemojte, molim vas, da podržavate gospodina Vučića. 2012. ste podržali Tadića pa je propao. 2014. podržali Dinkića pa je propao. Nemojte, molim vas, Aleksandra Vučića, da podržavate. Branim interese koalicije za Pirot. Pričam sa ambasadorima. To postoji, izvinjam se. Postoji. Član sam stalne konferencije. A kako pisuje to koaliciju za Pirot? Pa vidite, pobedili smo 2003. 2008. 2012. i sad ćemo 2016. Vas ćemo pobediti sigurno. Znači, sastavim se sa ambasadorima, član sam predstavništa stalne konferencije gradova i opština, član sam upravnog odbora... Sa 3000 glasa prešlo. Član sam upravnog odbora Naleda, gde god odete, priča se lepo o Pirotu i kad pomenete ime Vladana Vasija... To je onaj Naled što plaćate po 5000 dinara Ruskove, to je onaj Naled gde je Aleksandar Vučić otvorio konferenciju pre mesec dana, to je onaj Naled gde je pre nedelju dana na Skupštini govorila Zorana Mihajlović, to je onaj Naled koji daje sertifikate zajedno sa Ministarstvom za lokalnu upravu i Ministarstvom za finansije. I kako vajzu ima Pirot od Naleda? Veliku. Pa ajde recite neko. Saradnja sa donatorima. Koji donatori? Evropska unija, ambasada. Šta su donirali, recite nešto? Pa evo, donirali su, na primjer, projekat. Koji projekat? Šta? Koji projekat? Pa koji projekat? Mogu li da... Može, odgovorite. Dakle, sa Naledom smo zajedno uradili sertifikaciju opštine kao opština sa povoljnim poslovnim okruženjem. I šta ima Pirot od toga? Ima ubrzane... Opština kod nas ima taj sertifikat. Nema ni jedna, samo opština Pirot i Ruma. I šta ima Pirot od toga? Pa evo, reći vam, unapredili smo procedure. Imamo promociju, sve, za dobijanje dozvola, za dobijanje građevinskih dozvola. To je zakonski regulisano u strane države. Ok, ok, nemamo više upadanje, čekaj, nećemo više upadanje i pričanje u... Postoje neefikasne opštine. A vi se svrstavate u krajnje efikasne. Teško. Ok. Biće posle 25. aprila kad preuzmemo odgovornost. Vidjet ćemo krajnje naravno. Da, bit će biomasa i bit će Drecunovi projekti i bit će duhovni centar u kome će biti duhovnik Dalaj Lama. Pričamo i o obrazovanju. I obrazovanje je direktno pod nadležnošću, molim vas, gospodin Stanić. Dakle, obrazovanje je direktno nadležnost Republike, ipak i lokalna samuprava, čini mi se, snosi veliku odgovornost. Tako je, mi ove godine ulažemo 366 miliona dinara u obrazovanje, u predškolsko obrazovanje osnovne i srednje škole. Naše osnovne i srednje škole su potpuno opremljene svima što je potrebno. Imamo i fiskulturne sale, imamo i dobar materijal, šaljemo profesore i nastavnike na edukaciju. Ove godine ćemo dosta uložiti, kao i proteklih godina, u vrtiće. Potpuno ćemo renovirati vrtić Prvomajski Cvet, priključujemo ga na novu toplanu, koja će se uraditi u osnovnoj školi Dušan Radović. Pripremili smo projekat i odvojili novac za izgradnju sale u Dušku Radoviću. Pogledajte kako izgledaju škole u drugim gradovima. Blokirani su im računi, i to onim gradovima gde su gradonačelnici SNS-a. Na primjer, u Zaječaru su stigli do sudskih izvršitelja. U Nišu nema ni jedna škola koja funkcioniše. U Pirotu sve škole funkcionišu, sve škole imaju deblokirane račune, sve škole imaju dovoljno novca za funkcionisanje i svakog dana mi iz opštinskog budžeta dajemo školi novac. Ne preuzimamo odgovornost za plate nastavnika koje su smanjene, to radi država i ministarstvo. Mi omogućujemo da naši đaci rade funkcionišu u toplim prostorijama, u dobrim školama. Sagradili smo škole u selima, sagradili smo školu u Petrovcu, potpuno novu, u Ponoru, potpuno rekonstruisali školu u Gnjilanu, školu u Poljskoj Ržani sa američkom ambasadom, školu u Gnjilanu sa... Vrtić u Belom Polju. Vrtić u Belom Polju, tako je. Koji ne radi? Ne, ne, ne. Iz donacija Svetske banke, energetska efikasnost u 8. septembru i tako dalje, i tako dalje. Dakle, što se tiče preškolskog i školskog obrazovanja, tu smo više nego zadovoljni. Imamo lokalni plan akcije za decu, iz koje takođe finansiramo neke institucije koje se bave problemima dece. Mi možemo tu da budemo potpuno zadovoljni i tako samo treba da nastavimo. Gospodine Stojanoviću, vaš plan za ulaganje u školstvo? Ja se samo nadam da nećete tako da nastavite i verujem u to. S obzirom da ono što ste imali da kažete, rekli ste... Rekli ste renoviranje Prvomajskog cveta još od 2009. godine, to pominjete, ako se sećate, ja sam bio predsednik Saveta roditelja u to vreme, pa sam sa gospodinom Duletom, koji u to vreme bio direktor, dolazio do vas i tačno se zna kako i šta radite i koliko sam muku imao da izguram neke stvari za decu tada
i kako ste se osiono i bahato ponašali i tada i verujem da i sada isto i pričate i prodajete opet maglu, renovirat ćete Prvomajski cvet, pa što se niste potrudili malo da spasite te objekte 1. maja i te kulturne vrednosti koje su bile u 1. maju. Pomenuli ste malo pre, preuzimate odgovornost i tako dalje za plate ili već ne znam, a da li preuzimate za ovaj neisplaćene znači dodatke za prevoz i da li smatrate da treba da se ljudima u školama preti da ne tuže time da će biti otpušteni time što im nije isplaćen dodatak za prevoz. Evo da pređemo dakle na školstvo s obzirom da vas istina boli. Meni je stvarno žao, ja ću ukratko da izložim to. Pročitajte to što imate, ali nemojte... Dakle, pre svega što se tiče školstva, treba da se donese strategija razvoja obrazovanja. Mi smo imali jednu vrlo jaku emisiju ovde, koju su vaši gledalci prepoznali kao jednu zaista dobro prikazivanje onoga što planiramo da uradimo. Dakle, nije samo renovirati vrtiće, bitno je izgradnja novog vrtića, što ćemo mi da uradimo. Vratit ćemo projekat nekadašnjeg putujućeg vrtića i ja i vi smo bili, Vladimire, deca kad je taj putujući vrtić radio, a sada ne radi, to bi trebalo neko se pita zašto. Izgradit ćemo u okviru škole Mladost igralište za decu sa posebnim potrebama, niko o njima ne vodi računa, a to nisu velika sredstva i to može da se uradi u vrlo kratko vreme. To ćemo znači za prvih mjesec dana da uradimo. Dalje uradit ćemo znači edukaciju najmlađih kroz besplatne školice engleskog, što je slučaj da se u vrtiće pusta svako da drži deci časove, a to se naplaćuje iz džepa roditelja. Formirat ćemo edukativne centre u selima, rešit ćemo problem ishrane dece u vrtiću i školama, znači veće učešće roditelja, uvođenje nutricionista u osnovne škole, što sada nije slučaj. U vrtićima se znači jako je loša ishrana, pa se dešava to da se deci naređuje da dele jednu bananu po troje dece, a ovamo se znači zarađene dane se pravdaju za učešće u sportskim igrama i tako dalje, a za decu za ishranu nema. Dodatna nastava za decu, evo vraćam se na program, izvinjavam se, dodatna nastava za decu u 8. razredu i u 4. razredu srednje škole radi pripreme za polaganje prijemnih ispita. Formirat ćemo odmah po uspostavljanju odgovornosti, po dobijanju odgovornosti za vršenje lokalne vlasti, gradski fond za materijalnu pomoć, iz koga ćemo, znači kako će to da se finansira, evo i to ću da vam objasnim s obzirom da ne znate, znači iz projekta Dečije parka mesto ćemo da finansiracimo. Dečija biblioteka je u tako ruiniranom stanju da ljudi stavljaju korita plastična da prikupljaju u kišnicu. Ništa nije urađeno da se to poboljša. Znači, obnovit ćemo dečju biblioteku, formirat ćemo i centar, znači internet centar u sklopu dečje biblioteke, formirat ćemo nove smerove u srednjim školama, što nedostaje, daćemo podršku tehničkoj školi koja se jedina u tom pogledu trudi da nešto uradi i radi, daćemo podršku mlekarskoj školi za projekte koji oni imaju, a koji nisu podržani sa vaše strane ni na koji način, formirat ćemo isturena odeljenja Poljoprivrednog šumarskog fakulteta i više turističke škole. To su sve projekti koji su dogovoreni i koji će krenuti. I o sportu, dakle, da li ima plan, dakle, lista koju predvodite, čiji ste prvi član? Sledeći diktat. Dakle, ulaganje u sport. Kao prvo, ulaganje u sport mora da se uskladi sa nečim što je strategija razvoja sporta u Pirotu, a što ne postoji. Postoje neki projekti, postoje neki planovi, kao i niz planova i projekata koje sam malo pre napomenuo, ali od svih tih planova i programa još uvek aktualna lokalna vlast nije ispunila ni 20% nije ispunila. Dakle, 80% onog plana je samo plan na papiru. Mi ne radimo tako. Šta? Znači, mi planove koje donesemo, znači mi planove i realizujemo. Stavite u fioku. Dakle, jedna od stvari koje prvo treba da se donesu, to je strategija razvoja sporta u Pirotu, nova strategija razvoja sporta u Pirotu. Pomenut ću opet projekat koji smo znači predstavili na jednoj od konferencija za novinare, koji se zove Aqua Park i koji ćemo znači da napravimo, neće biti odmah u toku ovog leta, ne mogu to da obećam, ali već u toku narednog koće, novac za realizaciju tog projekta
već imamo dogovoreno i već imamo spremljene tendere za razliku od vas. Ali imate sve dogovoreno sa kim? Jeste to talite sa nekim? Ne. Mi imamo, znači, jasnu viziju kako ćemo da realizujemo naše programe. On će se prostirati na negde oko 10 hektara, što zemljanih, što vodenih površina. Imaće svoje sadržaje, imaće svoj restoran, imaće kafić, imaće golf teren. Samo polako, vas samo para interesuju. Ne, odakle ćete to da... Pa ne znam, polako. A ne znate? Polako. E onda će da izgradite kad ne znate... Naravno da ćemo da izgradimo. Samo vi polako. Vi to što ste umeli da uradite, vi ste uradili. Samo polako. Dakle, taj akvapark će se prostirati na tom prostoru, kao što sam rekao. Čije zemljište? Imaće pristup. Tu će biti uposleno 50 do 100 ljudi u toku godine. Imaće i svoj natkriveni deo, koji nismo stigli sve ovim, da kažem, crtežima da prikažemo, ali postoje projekti. Postoje investitori. Koliko znači o akvaparku? Ok, zastavim sad. Ko je akvapark? Na kom zemljištu će biti taj akvapark? Formirat ćemo trening centar na potezu 4. kilometra, gde će ciljna grupa biti veliki klubovi reprezentacije i pre svega sportisti iz susedne Bugarske. Hala K ima oko 800 mesta, izgradit ćemo halu koja će imati do 3000 mesta, kao što je napravljena hala Madison u Zrenjaninu. Znači, Zrenjanin je grad sa negde oko 5 do 10.000 ljudi više od Pirota, ali ima halu za 3000 mesta, a ne kao naša hala što je 800 mesta, pa je jedva dobila i upotrebnu dozvolu. Podsjetit ću vas, dobili ste na jedvite jade oktobra meseca prošle godine. I znači, moramo da izgradimo još kapaciteta, jer je zakazana školska olimpijada, to je jedan veliki zadatak za 2020. godinu. A kako smo dobili školsku olimpijadu ako nismo radili u školu? Je znači školska olimpijada zakazana, a nemamo ništa. Znači, a kako smo dobili školsku olimpijadu? Najverovatnije bi se setili negde tamo da nemamo gde da smestimo goste, da nemamo infrastrukturne objekte, da nemamo smeštajne kapacitete. A kako smo je dobili? Gospodine Vasiću, dakle... Kako smo dobili školsku olimpijadu ako nemamo infrastrukturu u sportu? Jedini finansijer, praktično najveći finansijer svih sportskih klubova, planirate li to? Meni, naravno, razvoj sporta, svi su nam zamerali što toliko novca uložujemo u sport. Meni je mnogo drago što je došlo do ove emisije. Između realne slike stvari koje smo radili ovih godina i ono što nudimo, građani mogu da odaberu to, ili slike, crteže i fikcije gospodina Stojanovića. Nije odgovorio na pitanje gde će biti akvapark. Čije je zemljište? Kako će ga dobiti od hidrocentrale? Zemljište je EPS-om i već smo u razgovorima sa EPS-a i sa novim direktorom da se, pošto vi niste imali za 10 godina, da dođete u hidroelektranu i da predstavite svoje projekte, a samo da pričate o nečemu. Ok, posto će biti pitanje. Znači, prekidač hidrocentrale Pirot je u Đerdapu. Kao što pustaju vodu kroz Nišavu, tako nikada neće dobiti nešto na upotrebu. 4. kilometar, organizacija HELP je trebala da uloži 200.000 eura u 4. kilometar. Još uvek iz hidrocentrale Pirot, odnosno iz hidrocentrale Đerdap, nema saglasnosti na to. A oni ovde pričaju o nekim centrima. Da se mi vratimo na sport. Dakle, 57 miliona dinara ove godine u sport, mnogo masa objekata i naravno dobili smo organizaciju školskih olimpijskih igara 2020. godine, što je dokaz da smo dobro radili. Ne bi to dobili slučajno. Delegacija Sportskog saveza Srbije i Saveza za školski sport je dobro obilazila Pirot. I mi smo, rečeno malo u šali, malo u zbilji, olimpijski grad. 7000 dece će 2020. godine prodefilovati Pirotom. Pored toga da ulažemo u sport, dokaz je da što smo pre neki dan dali preko 30 sportskih stipendija. Dakle, dečiji, rekreativni, masovni sport će dalje biti prioritet ovog grada. Mi želimo da budemo sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije. Imamo priču, naravno, i sa Karijem Pešićem, da kada završi trenersku karijelu, možda i pre toga, napravimo kamp Karija Pešića, a čuli ste od Stojanovića, mi imamo, mi smo se dogovorili, ali ne znamo ni sa kim. Vi ste sa Karijem Pešićem imali priču još pre 6-7 godina, pa zašto nije došlo do realizacije? I on je zvanični promoter opštine Pirot, a vi o tome možete samo da sanjate. Zato što čovjek još nije stigao da realizuje svoje ideje, ali smo renovirali omladinski stadion gde će to da se dogodi. Ili ste trafili previše. Nećemo uskakati. Znate šta, ako vi tako radite kao direktor, ja vam se ne mešam u to, ali nemojte da rezete. Vi koristite laži malo pre za koje bi trebalo da odgovarate u javnoj emisiji ovako. Koja laž? Ovo što pričate da imamo zabranu da ispustamo vodu u Nišavu. Pa evo, pa evo rešenje. Ali dobro, odgovarat ćete za to. Rešenje
Republički inspektor za zaštitu prirodne bogatstva i zaštitu životne sredine. Rešenje. Zabranjuje se JP Đerdap Kladovo. Znači, JP Đerdap Kladovo gde je prekidač. Odnosno, hidrocentrali Pirot. Da vrši direktno i naglo ispuštenje vode iz akumulacije Zavojsko jezero u vodu reke Nišar. Ako niste to za to znali kao direktor, mogu da vam dam. Čekaj, rekli ste malo pre da je zabranjeno da ispuštamo vodu u Nišavu. Pa tako i piše. Pa loše to tumačite. Pa da, loše tumačimo, dobro. Zna se kad da direktno ispuštite. Zato ste i došli ovdje mjesto. U redu je. Šta je vaše pitanje? Sport. Sport, pa mi smo toliko puno govorili o sportu da je bespredmetno. Znači, ako neko ulaže u sport u ovom delu Srbije, to je Pirot na čelu sa koalicijom za Pirot. Probili smo praktično sve termine. Ono po čemu su stranke takođe veoma bitne, liste, to je koalicijoni kapacitet stranaka. Dakle, 24. izbori, jeste razmišljali već sada, vi već imate neke koalicijone partnere sa kojima ste dugo u koaliciji, ali da li ste razmišljali što će biti 25. Naravno, naravno. Dakle, koalicija za Pirot ima najširiji mogući koalicijoni kapacitet i možemo skoro sa svim. Naravno, ispoštovat ćemo stare koalicijone partnere koji su sa nama vršili vlast u toku 2012. do sada, u toku 2008. do 2012. i tako će biti i posle ovih izbora. Pored toga, ja sam siguran u našu pobedu, a dosta toga, dosta navijam i za naše koalicijone partnere. Nažalost, stranka koju, raspuštena stranka u Pirotu, koju predvodi ne zna se ko, ali u ovom trenutku Ljubomir Stojanović, nema nikakav koalicijoni kapacitet. Sačekat ćemo 24. ponoć ili već 25. ćemo početi da razgovaramo o formiranju nove vlasti. Gospodine Stojanoviću, koalicijani kapacitet i sa kim biste mogli u koaliciju posle izbora? Svi drugi, na lokalu, naravno. Svi drugi treba da razmišljaju u koalicijama, s obzirom na to da znaju koliko im je snaga, pa onda mora da se udružuju da bi bili svi udruženi protiv nas. I meni je jako drago zbog toga, s obzirom da je to potvrda da smo mi najjači trenutno i zaista mi je drago što stojim ispred liste koja se sastoji od tri koalicijona partnera. Dakle, mi na listi imamo, pored toga što je znači, naš opštinski odbor Srpske napredne stranke u Pirotu dobio poverenje Aleksandra Vučića, što se i pokazalo znači, na mitingu koji je održan 7. aprila. Mi znači na našoj listi imamo i koalicijone partnere, to su pre svega Pokret socijalista na čelu sa gospodinom Draganom Todorovićem. Dalje na listi zajedno sa nama je Ujedinjena seljačka stranka sa gospodinom Slavoljubom Tošićem i partija Ujedinjenih penzionera Srbije na čelu sa Dmitrijem Nikolićem. Dakle, to su partije koje su prilično jake što na lokalu, što na državnom nivou i zato i kažem da mi je jako drago što smo sa njima, znači baš sa njima napravili te koalicije. Pored toga mi imamo i veliki broj pokreta koji nas podržavaju. Malo pre sam pomenuo Pokret Jabučilo, videli ste da nas podržava i Pokret Zelenih. Sve jaki pokret. Tu su, znači, podržavaju nas, imali smo, znači, i sa njima susrete sa romskom nacionalnom manjinom i tako dalje. Tako da ne bih da ulazim u to, zbog toga mi i ne razmišljamo previše o tome. Mi razmišljamo samo o sebi, bavimo se nama, bavimo se time da naše programe i projekte približimo našim sugrađanima, da objasnimo šta ćemo i kako da radimo odmah nakon preuzimanja odgovornosti za vršenje lokalne vlasti, da pokažemo da ovo što je sve do sada rađeno, da je zapravo rađeno nešto što je bilo uobičajeno, da nije urađeno ništa spektakularno u našem gradu u proteklih 12 godina, osim što su zatvorene brojne fabrike, osim što su izgubljena brojna radna mesta, osim što nam je otišlo 6000 ljudi iz grada i mi imamo projekte kako ćemo to da uradimo i kako ćemo to da unapredimo i ne pravimo koalicije ni protiv koga, već hoćemo da ujedinjeni izgradimo Pirot u kome će se raditi i mnogo bolje živjeti. Dobro, a zašto onda koalicijni partneri na republičkom nivou nisu sa vama na lokalu? Zato što nam je, gospodine Vasiću, naš premijer i naš predsjednik Aleksandar Vučić dao apsolutno pravo da odlučujemo o tome sa kim ćemo i kako biti. A to što ste vi prikupili sve one koje mi nismo hteli, to je vaš problem. I dalje pitam još jednom, jel vi postojite kao koalicija za Pirot? Postojim. A jeste vi to uradili sve za Pirot iz svog džepa, koalicija za Pirot, ili je to od džepa naših sugrađana? Upravljali smo dobro budžetom. Pa ne vidim da ste upravljali dobro budžetom, jer 200 miliona evra ne znate da kažete gde su potrošeni. Uopšte nisu 200 miliona evra. Moram da pitam. Zašto je Rasim Ljajić drugi na listi Aleksandra Vučića,
a opštinski odbor te stranke je sa nama. Zašto je Srpski pokret obnove na listi sa SNS-om na republičkom nivou, na lokalu sa nama? Zašto je to isto i Nova Srbija, grupa građana Pirotski naprednjaci i DSS? Pa najverovatno što ne veruju ta ista malo prerečena direktorska mesta. Zato što ne veruju u raspušteni odbor Srpske napredne stranke u Pirotu, a veruju u premijera. Koga ste vi hteli da uzite? Nikada, nikada. Zato mi imamo... Nismo na sreću, nismo vam dozvolili jer bi i nas... Pa vi ste raspušteni. Dobro, pričali smo već o tome. Vi o ničemu ne odlučujete. Hoćemo da vidimo ovaj... Vi čak ne odlučujete ni o budućim koalicijama. Ok, moram da vas prekinuti. Ja sam isto. Samo sekundu, 30 sekundi. Buduće koalicije se uopšte neće dogovarati sa vama, nego sa predstavnicima Srpske napredne stranke iz Beograda. I vi to dobro znate. Ali to smo mi, hvala. Ne, to vi niste. Vaša poruka biračima, televizija Pirot ima još jednu emisiju predizbornog karaktera. Moramo da završavamo u ponoć. Prolazi vreme. Ajmo da pročitamo poruku. Krajnje vreme da završavamo. Ja ću pre svega da pročitam poruku, one koje je, zapravo citirat ću jedne od poruka koje je Aleksandar Vučić na mitingu koji je održan 7. aprila u Hali Kej poručio Piroćancima, poruke koje se pre svega odnose na ono što je urađeno ili što nije urađeno u proteklih 12 godina, a on je doslovce rekao ovako: sve su opljačkali i proćerdali, baš kao što je i u Pirotu urađeno. Više Pirot neće biti zabačeno mesto u Srbiji, već mesto na sred puta, mesto koje niko više ne može da zaobiđe. U Pirot će doći novi investitori, imat ćemo više fabrika, više zaposlenih. E to je rekao gospodin Aleksandar Vučić na mitingu i to je toliko o tome šta on misli o tome kako je rađeno i šta misli o tome ko će nadalje da vodi Pirot. Dakle, mi imamo apsolutnu podršku gospodina Aleksandra Vučića, sve ostalo što pričate su obmane i laži kojima ste se i služili unazad 12 godina. Dakle, ujedinjeni sa vama, poštovani sugrađani, od 25. aprila gradimo temelj, gradimo novi život, otvarat ćemo nova radna mesta, zapošljavati ljude, zaustaviti odlazak mladih, starati se o starim i nemoćnim, o invalidima, o socijalnim ugroženim porodicama. Zato, dragi moji Piroćanci, hajde da ujedinjeni menjamo Pirot na bolje. Na parlamentarnom listiću zaokružite 1, na listiću za lokalne izbore zaokružite 2, na oba listića zovemo se jednako Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, Pirot pobeđuje. Gospodine Vasiću, vaša poslednja poruka biračima. Hvala, mi se ne krijemo iza nijednog imena. Aleksandar Vučić neće biti gradonačelnik ni Pirota ni drugih gradova. Mi ćemo sa novom vladom Srbije sarađivati. Koalicija za Pirot je pokazala da zna da vodi ovaj grad. Koalicija za Pirot je pokazala da sarađuje sa vladom Srbije, sa Evropskom unijom, sa donatorima, sa mnogobrojnim ambasadama, a pre svega Koalicija za Pirot vodi ovaj grad sa Piroćancima. Dakle, dragi građani, u nedelju birajte, nemojte da glasate, glasanje je mehanika, izbor je veoma lak. Glasat ćete za Koaliciju za Pirot, ja to znam, ceneći sve što smo do sada uradili i ceneći ono što možemo da uradimo u narednom periodu. Sa vama do pobede i slavimo 20. na trgu. Hvala vam. A ja se zahvaljujem obojici što ste našli vremena da pred predizbornu ćutnju budete gosti regionalne televizije Pirot. Hvala i vam na pozivu za gostovanje u emisiju. Želim vam uspeha, naravno nadam se da se vidimo i 24. uveče. I vama sve najbolje, prijatno. Hvala. Dakle, poštovani gledalci, bila je ovo poslednja iz produkcije emisije televizije Pirot kada je u pitanju ovaj predizborni program, kada su u pitanju lokalni izbori. Ja vas naravno pozivam da i praktično čitavog 24. aprila budete sa nama. Od ranog jutra krećemo da vas izveštavamo o izlaznosti, a naravno tokom večeri specijalni program gde ćemo zajedno dočekati da vidimo kako će izgledati nova lokalna vlast. Prijetno i ostanite i dalje sa nama.